siete, vos 87, vos 82, vos 84. Potidi, preko 9 mora, preko 9 gora. Zdravite Marije njerte darama, no a kara, ja mam kar gatku, no a skurnja, ja gatku, no a lopi, ja maša da, no a kuna. A je patro za štrat, a mon je štrat, ja maša da, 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 Ostavi devojku, pretjeram ću tu podjednu, nožem ću se isječen. Idi zmaju, preko 9 mora, preko 9 gora, kod pjeto ne popeva, kod krava ne riče, kod ovca ne mlije, kod pas ne laje, kod svinja ne tiči, kod mačka ne moče. Stane devojka čista, ka čisto srebro, laka lako pjero, zaspi, ka sam gospod majke na krilu zelene trave. Ja nikad nisam verovao da ima vampiri. Niko me nije mogu ubediti dok nisam mojim očima vidio. Ali ja znam da i sredim. Vidiš, babo, na ovo mesto mi se pojavio, zadnji put mi se pojavio vampir. Sad ću ga njega sredim. Kad god ide motora. Sad ću ga njega nateram u tiku i će dobijet se sam krst, neće više da izlazi na step. Sve na step. Sad će da bude. Kad sam bio na poslu, ja sam zaspao na stolici, zadremao. I jednom dolazi nešto i guši me da me zaguši. Šta je to? Ja ne mogu da se probudio. Kad sam se probudio, ode gore u zastup. Da te gušio vampirin, da ve nateram u tiku, da ve zapalim, da više ne guši, da budite, da gušite ljude, decu, ljudma. Hajde, sad te bacim u vatru. Ubio teče sam krst, neće pudiš ljude više. Ubio teče sam krst, dođi vam u tiku da te zapnem, sad ću te zapnem i sad ću te prvi mogan ti izgoriš. Prometila sam da ušao vampir u tiku i ja ću da zatvorim i ću da izgorim, da više ne guši ljude i da ne davi. Zatvara. Evo, gotovo. Odlazi. E, dobro, ajde, babo, ovo što smo sad sredili, ovo je mnogo dobro. Tačno sam se uverio da ima vampira.